Pa moraš ustat, Bona. Pa dobro, ali ne mogu da nađem ručku. Gdje je ručka? Joj, hljebe, dragi ljudi, što me maltretira. Sad ću reći, nemoj govorit ništa. Šta sam jela? Pa to srca. Jo! Pa šta me ovako? Pa evo sad si me vratio na istu poziciju. To se i... Ma šta me briga što ostane? To se podrazumijeva kod tebe. Ma šta me briga što se podrazumijeva? Viš što nam je dobra nova pozicija za snimanje, onda? Ja, hajde. Vidi kako je svjetlo. Aha, divno, sjajno, bajno, hajde. A što ti taš nalazi u kosi? Pa puštam šiške i sad kad ja ove šiške pustim, one meni idu u oči. Vidiš? Vidiš? Pa isfenira i tako da ne ide. Ne mogu isfenirat. Sad su ti bezvezne. Nek su. Šta me briga što su mi bezvezne? De pusti šiške, ja pustim sad. Sad kad... Dok ne pruđu jedan period, neka šnali. Aj. Majko moje. Majko, sad ne ideš na lice. Malo moram pregledat ljudi. Ja pregledam je kog Interpolac. Hajde. Ja sebi naručujem nove stvari za lice. Ja i naručio je i meni sve za lice. A Mira, o lice treba brinuti kad si mlad, a ne kad si već naboran. Ej. Znači kad si naboran, te može botok sam pomoć ništa drugo. Da ti kažem, s godinama dolazi sve. Maljajte se vi koliko god hoćete. Naravno, ali kad možeš malo dođe. Uljepšat. Može, staviš pudara i uljepšaš. Pa što ću ja staviti pudara? Što će meni pudar? Pa ti nećeš, ali ove ja ture vake... Ja ću stavit kremu na vrijeme. Ej, ne treba mi, nisam nikad nanosila nikakve kreme, evo Bog mi opet dao. Pa neko je moje divno lice, ništa mu ne fali. Ništa, ja se ne bi mijenjala, ni s kim. Kaka je situacija, kao tebe, ali dobro sve? Sve pod kontrolom, joj ljudi moji sve razjebu. I ovo je stolcu. Ovo je stolcu. Pa šta si ovo radio? Otpašću varut. Samo se zavrne i to će biti sve okej. Okay. Imaš šarav cigar, malo šta kad ostaneš sam, zavrći, odvrći. Ono pametnijih posla. Ja. Nego da zavrćim i odvrćim. Dobro, hajde, neću te kritikovat, hajde. Vidite, nešto se poboljšala, ljudi dragi. Ko? Ti. Dobro je, pa tako i treba. Nešto nisi, Došla to obje, pa ostar je dan. Ajde, nikad nije kasno. Yes. Jeste vidjela novi giveaway na mom profilu? Znaš što znači giveaway? Ma nemam ja pojma ništa giveaway. Giveaway ili darivanje. Ljudi moji... Jel vas darovo, ljudi moji? Pa ako odu i igraju, onda možete. Otičite na moj profil, danas je koji datum? 21. do 23. četvrtog se igramo. Darujem vas sa intuitiva. Šta je intuitiva, Mira? Ne znam. Kako ne znaš? Šta sam ja nosio ljetos? Gdje volam? Općenito na nogama. Dobro. Strašno. Intuitiva su vam, hajde mi... A, divne, one ko baletanke, jel? Nije baletanke, nego espadrilo. Espadrile, ja, hajde, nema vezi. To je ljudi nešto najdobrije što mi ja nosio, savršenstvo, i muške i ženske imaju, ja ovaj put dijelim muške, ali žene mogu... Mogu li ja glasat da ja? Ali žene mogu da glasaju da dobije neko njihov drag muškarac. Hajde mi da krenut na video. Šta danas radimo? Nemam blage vezi. Nešto mi je poslao, ja sam to malo pregledala. E pa zato što ona nije, znači meni je izuzetno teško sa njom da snimam. Ali ljudi moji, sad lijepo vrijeme, ja dođem s posla, izađem u dvorište, malo kopkam, malo čupkam, malo sebi zasadila cvijeće. E pa ljudi, eto, pa vi nju volite, nego treba samo da je kritikujete, što više budete kritikovali, ona će više da snima. Vjerujte mi. Znači, sad ide ljeto, sad će ona sve manje i manje htjeti da snima. Neću. Ja vam to garantujem. Sad je brak, sad nemam što da radim. Ja vam to garantujem. Nemoj ti garantovat u moje ime. Hajde. Tako da ljudi moji, malo vi nju iskritikujte. Nemojte vi mene ništa kritikovati. Ništa. Ako me budete kritikovali, ja ću vas blokirati. Ne može. A me ko bude kritikovao blokada? Ne može da podnese. Šta vam pođao reći? Šta sam isto pričali? Šta je, čega sam? Aha, ne možeš, sa njima je jako ljudi teško snimati, vi mislite sve lagano. Nije, apsolutno nije, znači, jako teško, zato što ona ništa ili ne konta, ili ti njoj moraš napisat naučni rad da bi ona znala, to i to treba. I ja sam u tvoje vrijeme kontala, znaš kako, a više je mozak izlapio. Hajdem dok nijem se tamo. Svoje tapetu poderu. Ne, veze, pa mijenjat ću nogu.
Sve ćemo mijenjati. Nećemo nego ću ovdje okrećiti ovaj dio posebno, ovaj posebno. No o tom potom, to ćemo gledati drugi put. Pošto Amira nije shvantala šta mi treba da radi u onom videu, danas ćemo raditi nešto drugo od onoga što je ona mislila. Danas ćemo igrati, znaš šta, istina ili izazov. Ume. Evo vidite, evo vidite. Nema veze, pokazat ćeš mi i ja ću... Oda je sa planine sišla. Pa sišla sam ja, što sam, možda bi zlapio. E ovako, znači, istina ili izazov, online se igra, ja imam na svom Instagramu tu aplikaciju, onim filterima. Evo vidite sad sebe, u filterima imam to, tako da, evo pogledajte sad, ono, joj sad nećeš ti da pokaže, samo pokazuje kad vidi lice. Ali kaže istina ili izazov, Amira, hoćeš ti prvi, hoću ja prvi. Sve ali prije toga, 3, 2, 1, ljudi! Je li to moguće? Evo nas ponovo među vama. Konako da nismo pričali 5 minuta već. Pa ne veze, sad smo se predstavili, hajde. Hajmo zim zam zum. Ma neću to, neću to. Ti to, zim zam zum, zim zam zum. Hajde, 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 hajde. Zim zam zum. Ovo je makaze, znaš. Makaze, trebala sam donijeti makaze. Spušta dole, toliko ne vidi se. Zim, zam, zum. I je ostalo makaze, ej, kako je to naivno. Zim, zam, zum. Zim. Joj. Ajde. Zim, zim, zam. Zim, zeleno drveće. Zim. Ko da tuca mora? Zim, zam, zum. E, evo ga, na, ja odgovaram prvi. Ili ja biram. Hajde, Amira, ja ću zabrati da ti budeš prva, da skontaš čemu se radi. Hajde. Što želiš, istinu ili izazov? Istinu. Jesi dosadna. Hajde, dobro. Kaže. Šta je nešto što niko ne bi očekivao da uradiš? Da skočim sa zgrade i da se ubije. Gdje ti to pali na pamet? Ne znam, eto, ne znam. Ne znam. Hajde, dobro. Hajde. Ja ću, za početak, isto istinu. Šta kaže, Amira, hajde. Čekaj. Šta kaže, šta je... Šta je tu sitno, ne vidim. Hajde. Šta je nešto što bar 70% tvojih pratilaca ne zna o tebi? Njegov privatni život. Nije, sačka, ima nešto. Ne zna da... Pa ne, sve znate! Sve znate, ne znate tipa da... Ma nemam pojma. Da... nemam, sad mi stano ovo iznenada. Šta ti misliš šta ne znaju? Osim... Pa ne znam ja šta oni ne znaju. Ja... Pa šta ti misliš da ne znaju? Pa ne znam. Tvoj privatni život ne znaju. Da voli, ne znate da volim suhe šljive. Gdje nađeš suhe šljive? Evo to mi je ispred mene bilo. Znači ja suhe šljive, ljudi. O majko moja. Pa reci jedno koliko ih ja jedem. Zato on ima dobro. Pa bolje i tebi najdeš suhe šljive. A ja ništa. Ja samo suhoparno. Amira. Šta ti želi? Ja ti kažem. Amira, malo razmišljaj. Ajde, to je super. Pa šta pričamo prabavi, šta? Amaj, Pa jedne suhe šljive ima dobru probavu. Eto, hvala, na receptu, molim te, ne mogu više to da spominješ. Šta hoćeš, istinu ili izazov? Ajde, izazov. Izazov Kalesija. Ja. Emina naša. Na story objavi najljepšu sliku prve osobe koja ti odgovori na ovo. Ne može ljudi, ona, zato što je ovo preko mog mobitela, ali evo. Ne mere. Na Mirića mora reći da na story objavi prvu, zadnju sliku koju ima u svom mobitelu. Može li to, Amira? Ma šta ću, nemam ja ni jedne slike. evo šta je ona. Nemoj to. Hoću, evo, pa nemoj, što? Lijepo ti je slika, evo. Objavit će ovo, to je danas dobila za rođendan od Neire. Kasnije ćemo to pokazati. Evo. Pa vidjeli su to svi. Pa nisu vidjeli na YouTube. Dobro. Evo i ja ću izazov. Kaže. Kad si posljednji put plakao, a i zašto? Upa, evo, to je lako odgovor. To je...
Kakva je to? A to je istina. Evo, ja sam im zaboravio istinu. Posljednji put sam plakao prije par noći na live. kad se uključila Jenny, jedna divna djevojka koja je u invalidskim kolicima i koja je koja ima određene druge zdravstvene smetnje, a koja je uprkos svemu tome izuzetno pozitivna i tako nam je svima očitala lekciju na tom live-u da tad sam, evo, zadnji put zaplakao. Eto, ja ovim putem pozdravljamo Jenny. Usta, Jenny. Puno, puno zdravlja, sreće i svega ostalog. Šta hoćeš, istinu ili izazov? Istinu. Hajde. Kaže. Kad si... evo, tebi isto došlo, nećemo to. Onda kaže sljedeće. Šta je šta je najgluplja stvar koju si radi da bi se nekome svidjela? Ođe mene tu nađe, kome ću se ja svidit, bar bježi manto. Evo, vidite vi. Vidite, pa čim ja se njoj nešto nesi, pa ne da se svidiš u tom smislu, da svidiš bilo kome. Pa ne znam što sam ja uradila nešto da bi se nekom svidilo, ne znam. Ne znam. Možda sam mu rekla neku lijepu riječ, eto ja sam se svidila. Eto, ljudima se svidila, ljudi vole da nas prate. Više i mene nego tebe. Oma ne. Kako ne da reći, svidi je lopova. E, dobro, znači sad izazov. Haj. Kaži moj izazov sljedeće. Slikaj svoj trenutni outfit. Pa što da radim sa tim outfitom? Evo, ne moram se slikat, pokazat ću ga vama. Moj trenutni outfit se sastoji od moje Nike trenerke, najnošenije ikada, moje crne topina ljudi dukserice i... kućnih papuća. Kućnih papučica. Et, a tvoj outfit? A moje priglavci na nogama. Dobro. Trenerka, ali je u istoj boji. Dobro. Eto, majica. I džemper. I džemper, naravno, izađem napolje, pohladno. Sve u istoj boji znači, jo? U pa istoj kinoj. Jest. Dobro. Ali nije meni bilo to pitanje. Pa ja tebe odmah ispitam. Hajde, dobro. Šaš ti istinu izazov? Istinu. Njoj se sad sviđa istina. Hajde. Kaže. Šta je nešto što niko ne bi očekivao da uradiš? Da nekom razbijem nos. Ali to će prvi nos, bit ovaj nos. ovdje. Što pravi nered po kući, što baca hrka na sve strane, ja samo idem i slažem. Hvala, Amira bezveznost. Eto, pa šta hoćeš? Pa bezveznost, šta to očekuješ? Pa šta? Šta hoćeš da očekuješ? Pa znam, ali neću ni to. Nego šta hoćeš? Pa ne znam, ali to mi bezveznost. Da te drvnem. Da kad sjedim pored... Opet izazov. Haj. Opet slikaj svoj trenutni outfit, nećemo, sad će mi istina. Sačekaj, neće mi ovo. Na story objavi najljepšu sliku prve osobe koja ti odgovori na ovo. Evo ja to mogu raditi zato što je na mom mobitelu. Ljudi, snimamo video, ne, ja sam mislio da je slika. Ljudi, snimamo video, tako da prva osoba koja mi se javi, znači, to je nekih 5 sekundi, poslije ovoga objavljujem najljepšu sliku. Evo, mirim ortom među vremenu zoni. Ja ću svoj ispunit čim mi ta osoba odgovori. Gledaj se kad mi zatrokira ovamo ovaj DM. Ali dobro, ne veze. Šta ti istinu izazov? Izazov. Hajde. Kaži. Na story, a jao, isto od tebi došlo. Nećemo to. Za koji poklon si se pravi da se sviđa, a ne sviđa? Nije to isti, izazov, nego istina. Ajoj, kakav poklon? Nisam dobila poklone, ne pamtim. Molim? Kad? U skorije vrijeme. Kako nisi? U skorije vrijeme. Pa ne mora, bilo je nešto što se nije svidjelo. Pa ne znam, vala, nije bilo ništa da kažem da mi se nije svidjelo. Aj, smak. Pa ne mogu lagat! Idi, hajde, ne zato što ti se svidjelo, pokaži nam. Hajde. Jao. Gde da prođe? Jao ljudi moji! Jao ljudi dragi, da vidim da li se moj uploadovo story. Ako jes, da li mi se ko javio? Aha, jeste. Evo ga. Evo ljudi. Evo ga. Javila mi se it's me Vedrana. Vedrana, evo ga. Pa sve su joj lijepe slike, majko moja. Pogledaj kako su joj lijepe slike, Amira. Wow. Pogledajte kako je lijepa Vedrana, ljudi. Izvinite, samo malo, Amira.
Vidite kako je lijepa Vedrana, a? Ups. Divna. Ajde mi da prođe, dok ja nađem Vedranu na sliku. Evo mene, ljudi moji. I zavijem se Kemo, ima li neko da bi me izlimo? Sačekajte. Evo, ljudi moji. Evo Vedranina ćemo, ovu ćemo staviti crvenu sliku. Evo ga, izazov ispoštovan. Uj, sad mi je krcat inbox. It's me, hajde ja mi da pokazuj. E, ljudi moji, danas kad smo došli kući, kaže Mirza, mama, aj ti ovo unesi u kuću, a ja idem nešto moram da kupim. I dolazi Mirza, nosi meni kes. Aj, kaže, evo dobila si poklon za rođendan. I kad sam počela otvarat, od znači, moje dragi Neire... Znači, vidimo, svi počeli gore pisat, jesam li ja prvi. Od moje dragi Neire, vidite vi kako je to tako divno i elegantno upakovano. Ali sad kad otvorim, još ću vas više iznenadit. Ajde. E, vidite, ljudi duša, moji... Dušo. Vidite, ljudi moji, ovo je mašna koja ide... I to mašna je broš. Može ići i ovdje, naprimjer, ne mora ići samo... Može gore. Ići na kaput, može ići na jaknu, može... Ovo je, evo ja ću prelijepo. I dobila sam ove dvije divne naruknice, evo vidite. Dobro. Vidite što su divne. Divne su. Divne su. Dobro. Čini što ponavljam. Divne su. A između ostalog, dobila sam tako prelijepu torbu... Ima tako lijepi boja. ...koju naša Neira... Pravi sa mamom. Jes, sa svojom mamom. Ovo je sve ručni rad, ljudi moji dragi. Ljudi, to je fantastično. Evo, da primaknemo. Vidite kako je fin materijal. Nekako je ko platneno. Divno. Nije ko platneno, ko špaga nekako. Neira, nije ovo je platno. Neira i mama prati naše. Nije ovo platno. Neira i mama prati naše. A vidite ljudi unutra što je divno Neira obložena. I njena mama prati naše videe, tako da ih pozdravljamo puno. Puno vas pozdravljamo. Ja znam da oni ovo odmah gledaju. Ljubimo vas. Divne ste i jedva čekamo da se ova izolacija završi i da vam možemo doći u Sarajevo. Dobro, evo da završimo s tim. Samo da vam kažem, ljudi, svi koji želite, upratite i na Instagramu neki nakit, neki donja crta nakit se zovu, ili ih posjetite u Sarajevo City centru u Sarajevu na prvom spratu kod, ja mislim, kod Tona ili tako nečega da se nalazi. Odmah ostavite kad se počnete. Eto. E, evo, samo ovako. A mi nismo završili. A nismo završili. Pa nismo, naravno, dobro, bilo samo izazov još. Izvini, hajde. Dobro, šta ćeš sad, izazov ili istina? Istinu. Jesam sad ja bio s ti bilo, hajde, nema veze. Hajde, nema veze. Hajde. Istina? Kaže. Koji od tvojih pratioca je po tebi najljepši? Joj, ljudi, to je jako teško pitanje, mislim, za koga god da kažem, znači uvrijeđen. Ali... Tačno znam pošto je ona javna ličnost. Tačno znam koga će. I pošto je stvarno ovaj... Cici, bajde sigurno ušu kesu. Nema veze, nekaj. I pošto je stvarno zaslužila da je ovako javno ovaj spomenem, to je naša draga... Samo volite, sačekaj, da pokažem Cicija. Vidite ga, vidite, prevrnuo su kesi, hej, sjedi da. Cici, ako najviše, šta najviše voli u ovom životu, su kese. I kutije. Cica! Dobro ljudi, evo nastavljamo. Koga si rekla da ti je najljepši? Sorry. Izvinite, molim vas, neko će se možda i uvrijediti, ali... Što ću se uvrijediti, to je samo to mišljenje. Ja znam koga ćeš ti reći. Moje mišljenje tako, ona isto javna ličnost, jedna divna djevojka. 3, 2, 1... Ana Varga! Tačno sam znao da ćeš nju reći, tačno. Pa moram, stvarno, ona je divna jedna djevojka. Divna je što je Ana lijepa izvana, ali Ana je puno ljepša iznutra. To je tako jedno divno stvorenje da neću vam više ništa govoriti. Ana sve zna. Evo ja ću isto izabrati istinu da vidimo što kaže. Istina kaže, koliko ljudi se nalazi u close friends? Nijedno. Ja ljudi nikada ne objavljujem na close friends ništa. Znači ja nemam potrebu da objavljujem sve što želim svojim prijateljima da kažem, to im pošaljem na WhatsApp ili na Viber u grupe. Nikad ne šaljem ovako ovo close friends i to ne. Niti objavljujem bilo kakve stvari koje ne treba da objavljujem na Instagramu, tako da ništa. Što želiš sad? Izazov možda? Izazov, ajde. Hajde, gledaj vam. Ajde, gledam. Ostavite mobitel. Ajde, gledam. Ne gledaš, ostaj mobitel. Ajde, gledam! Joj, ljudi, dragi. Njena koncentracija je ravna sekundi.
Na storiju objavi pitanje o sebi i prvom ko tačno odgovori kupi čokoladu. Ne kontam. Hajmo još jednom. Nisam skontu baš ovaj izuzet. Kaže... Objavi na storiji... Šta je to? Ma nemoj mi ni to, neću, ma geš. Kaže... Objavi na story screenshot blokirani osoba. Neću to da objavljujem. Vište, neće mi da se zameri, ni ona sisala. Ma neću, što da ovaj, zna svako... Pa... Ajde, hoćeš ti ili nećeš još nešto? Ajde, hoću. Hajdi. Lajkuj sve slike bilo kome. Joj. Pa lajkala sam, ne mogu sad lajkati. Hajde, uđi nekome ko ti je zadnji nešto lajku. Jao, majko moja. Evo njoj ćemo. Evo, hajde, uđi. Znate kome lajka? Huda. Hudi. Hajde. Jesi da što sam šišala Huda? Jesam. Hajde. Lijepa je i sa Hudi. Uđi. Lajka je sve tako jedno po jedno. Hajde. Aj, majko moja. Majko. Pa ima do besvijesti pa nećeš, da lajkam. Pa ćeš jedno 5-6, hajde. Dobro. Nisam ni ovo znala da se ovako može lajkat. Jo, eto, naučila sam nešto novo. Eto, naučila sam da ti mene sjedneš da mi pokažeš, ja bi to začas naučila. Ali neće ništa da mi pokaže. Eto, dosta, zablokirat ćete Instagram, prestani više, to slajdao. Ja, za kraj ćemo jednu istinu. Kaže... o čemu na sebi si najviše nesiguran? Oh, šta ti misliš, Amira? Ne znam, ne mogu... Ja sam najviše o sebi nesiguran... Amira, sad čekaj, ovako ćemo. Ja sam najviše nesiguran o sebi zbog, na sebi, eventualno kad se to dešava, zbog svojih kilograma. To je jedina stvar. Jo, ljudi moji, više mi je zla od njegovog, od njegovih srednja i od ovog. Ali je zato pojao po teglinu tele. Nisam, ne laži, ti si poderala ljudi svaku noć. Pa što lažeš, ja ti našla da sad kašiku tamo jeo si Nutelu. Nisam pojao po, ona ti svaku noć, ljudi, ona sjedne i deri. Ja mogu prvo, derat, čitam pa, u Nutelu. Pa nisam ti rekao ja, deri. Ali nisam ja pojel. Eto ljudi, toliko odigrite za... Ja čekam da on zaspi da ja mogu sve šta da jedi. Uj, reće ljudi, ja tebe ovdje zlostavljam, jesi ti normalno? Kad pa, god ne mi... iđeš, opet kaže jediš. Opet sve, jediš. Pa ništa ja ne jedem. Uzi leviće ljudi, suho meso. Joj, pa se ljudi ne može moji. Jest. To je slatano. Otro. Ja ne kažem uvijek kad uzmeš suho meso, uzim pa probaj suho meso pa vidi da li valja. Ali hajde dobro, koga imaš ti da pozdraviš? Amira ima jednu osobu da pozdraviš. Hajde ljudi moji, zamola me. Ja nju sad kažem, Amira. Jedna ovaj... Kad kreneš jednu osobu da pozdraviš, to je toliko ružno da jednu pozdraviš, a ostale ne pozdraviš, ali hajde dobro. Ja svaki puta pozdravljam sve, ali eto, zamolila me i ja ću ju učiniti uslugu. Evo ovako, ovim putem pozdravljam Lidiju i Štitara i njenu nečakinju iz Županje, Ivan. Eto. Dobro. Veliki pozdrav. Eto, hajde. Pozdrav i odmah. Evo, došla nam je i Nojica. Ljudi dragi, Nojica mi probi mozak kada mi rade na posao, znači cvili, ona... Cvili, lutka moja, naučila sa mnom. Majko, cvili, probi mi mozak ona. Pa što ali cviliš, dobro. Golube moj? Vidi, što se gnije. Vidi, golube moj. Hodi, maki, cajoj. Hajde, što cviliš, golube? Što imaš da kažeš za kraj? Ništa ljudi, ja vas sve pozdravljam. Imamo za kraj da otpivamo nešto. Hajde. Evo za kraj, 3, 2, 1. Tebe čuvam za kraj, tebe ću ljubit do kraja života. Kad nebo stane, ja neću stati. Pogledaj dobro u moje oči. Ja nemam drugo. Tebe ću dati. Tebe ću ljubit do kraja života. Kad nebo stane, ja neću stati. Pogledaj dobro u moje oči. A što me zajebaješ, što staneš? Jesi bezobrazan. A ima još jedna od Olivera koju smo sinoć pjevali. Hajde, od Olivera. Kako ide ona? Ne, ona je što... Pjesma moja. Ma joj, ne znam ja, to je meni teško. Hajde. Kao, visoki tonovi gore. Kako ide ono pjesma moja? Otiče nam ovaj video. Kaže, pismo moja zapravo. Kaže, čuj ovo. Pismo moja, leti mi do nje. Ne znam ja tu pjesmu. Pa kaže. Leti mi do nje. I kaže Amira, šta?
i šapni joj riči najljepše. A ja ti našao tu. Da još uvijek nosim za nju, posred srca živu ranu, koju samo... Ne znam, ne znam. Ona ličit zna. Evo. Zaboravila sam loša taj tekst. Loša si, to je moja jedna od omiljenih Oliverovih pjesama. Ljudi, kraj videa, hvala vam puno što ste gledali, ljubim vas i vidimo se, nadam se sutra. Pozdravljam vas sve, da ne bude, pozdravila sam samo jednu... Prekinuće nas.